svi gospođu Sandu Rašković. Dame i gospodo, braćo i sestre, večeras se ovdje okupio cvet srpstva. Večeras se ovdje okupio cvet srpske Vojvodine. Vrlo često, još kao malu, moj otac me učio da stalno treba da se preispitujem o tome da li sam dostojna svojih predaka i da li ću biti dostojna svojih potomaka. I danas, slušajući Đorđa i slušajući ovdje ova tri momka koju osjećam kao svoju decu, kažem im, sinovi moji, dostojni ste i tekako. Ja sam uvjerena da je svako od vas, svako od nas, ko večeras sedi ovdje, ko večeras deli ovu emociju, dostojan. Slaveći danas u susret prisajedinjenju Bačke, Banata i Baranje, a i danas i prisajedinjenje Srema, ne možemo da se ne osvrnemo na to da je pre neki dan uhapšen jedan vaš sugrađanin, Novosađanin, dr. Fajgelj, jer je snimio u Pujni neku izjavu i pozivao na ustanak. Dragi prijatelji, evo i ja se pridružujem i ja pozivam na ustanak. Pozivam na ustanak bez oružja, na ustanak za slobodnu Srbiju, na ustanak za slobodnu srpsku Vojvodinu, na ustanak za odbranu slobodne vojvođanske zemlje, da ne kupuju razni Tenisi, razni Todorići, razni Arapi, a da nam posle naš predsjednik vlade Aleksandar Vučić drži predavanja o tome kako ćemo mi tek da vidimo kako Arapi obrađuju vojvođansku zemlju, jer kao Vojvođani, Bože moj, Srbi u Vojvodini ne umeju da je obrađuju, ali vidjet ćemo kako će to Arapi da zemlju obrađuju. Nikada u srpskoj istoriji nismo imali nekog predsjednika vlade koji je toliko ružio svoj vlastiti srpski narod kao što to čini Aleksandar Vučić. Predsjednika vlade koji od svog naroda traži da menja svest. Pa kako da menjamo svest kad je naša svest, naša slobodarska svest, naša široka srpska, slovenska, pravoslavna duša nešto najlepše što imamo, kad nam je upravo ta slobodarska svest i ta srpska, široka, slovenska, pravoslavna duša omogućila da se 1918. godine srpska Vojvodina prisajedini Kraljevini Srbiji. Mi smo, braćo i sestre, izgubili Baranju, izgubili smo je u miru. I o tome stalno treba da razmišljamo. I sada kad nam pričaju ove priče o prodaji zemlje, o dolasku stranih investitora, o ulasku u Evropsku uniju, moramo da razmišljamo da nam se ne desi isto, ali na drugi način, da ne izgubimo i Srem, i Banat, i Bačku, i da odjednom te stotine hiljada hektara plodne vojvođanske zemlje budu u tapijama upisane kao nečije drugo vlasništvo, da tu budu neki drugi ljudi, da tu više ne budu Srbi
i da ova ovde prelepa zemlja, ova srpska Vojvodina koja je primala ustanike, koja je davala svoju zemlju junacima iz Makedonije, sa Mačkovog kamena, sa Kajmakčalana, ali takođe i iz Medačkog džepa i iz Krajine. Svi su došli, 250.000 mojih krajišnika je došlo ovde. 250.000 mojih duša, mog naroda, mojih sunarodnika, mojih zemljaka našlo je svoj mir i svoj novi zavičaj u ovoj vojvođanskoj zemlji. Zbog predaka, zbog potomaka, zbog onog što je danas, mi našu srpsku Vojvodinu moramo i treba da je čuvamo. Mi imamo svoj san. Taj san jeste slobodna Srbija. Taj san jeste slobodno srpstvo. I taj san ćemo mi sanjati i nećemo se smiriti dok ga ne ostvarimo. Sanjat ćemo ga otvorenih očiju, sanjat ćemo ga podvrnutih rukava, radit ćemo, jer samo radeći, samo boreći se, možemo da ostvarimo taj san. On neće, kao što nije ni našim predsima, pao s neba samo od sebe. Ne damo našu zemlju, ne damo zemlju, ne damo Vojvodinu, ne damo plodnu granicu. Govorili su moji prethodnici o tome da šta imamo danas na srpskoj političkoj sceni. S jedne strane imamo grupaciju okupljenu oko demokrata. Šta su oni uradili u celoj Srbiji, to znamo. Znamo da je vlast Borisa Tadića okrenula srpski brod prema ambisu. Znamo da je posle Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić da su nastavili da idu tim putem, evrounijatskim putem, pričajući nam priče kako ćemo svi pocrkati od gladi ako ne uđemo u Evropsku uniju, i krenuli su još žešće, još intenzivnije, u još veću izdaju, a ja sam mislila, kao i većina vas ovde, sigurna sam da veće izdaje od one Tadićeve nema, ali ispostavilo se da ipak ima, a to je izdaja Aleksandra Vučića. Kome ćemo se prikloniti carstvu? Jeste jedna lažna dilema i oni bi voleli da oko te polarizacije se stvari odvijaju. Mi smo se sastali u ovom istom sastavu pre godinu dana, tačnije 25. novembra, i to je bio prvi nastup Patriotskog bloka još pre potpisivanja Božićnog proglasa. I mnogi nam tada nisu davali neke šanse. Rekli su, Srbi su to, posvađat će se, biće tu gužve, to će trajati 2-3 meseca i bit će gotovo. Ali ja se opet vraćam se na ono što me učio moj pokojni otac Jovan Rašković, na ono što ste i vi verovatno svi učili svoju decu i kako su učili vas, a to je da je srpska sabornost jedna od najvećih vrednosti koje Srbin može da ima i da je ta srpska sabornost uslov da budemo patriote, uslov da zaista volimo i branimo svoju zemlju, da nešto uradimo. Jer sam čovek ne može ništa. Došla su takva vremena da čak ni jedna sama stranka ne može ništa. Ali sabrani oko jedne ideje, sabrani oko jedne ideje koja je san, a taj san jeste slobodna i pravedna Srbija i oslobođeno srpstvo, je nešto što će trajati, ja sam sigurna, dugo, dugo, i kada nas više ne bude, jer to je taj zalog
koji mi treba da ostavimo svojoj deci. Ono što bih još želela da kažem, a da ne dužim mnogo jer moji su dični prethodnici praktično sve rekli. Čitajući istoriju, naišla sam na to kako je još davne 1896. godine, kada su Mađari slavili 900 godina hrišćanstva, ali i neku godišnjicu, 900. godišnjicu boravka na ovim prostorima ovde i u Vojvodini, i tada su rekli Srbima, pitali su ih, a kada ćete vi Srbi doživeti da vi slavite jedan ovakav datum? A Srbi su im na to odgovorili, mi nemamo potrebe da slavimo i obeležavamo takve datume, jer mi smo ovde od iskona. Mi zaista jesmo ovde od iskona i mi ćemo ovde ostati do večnosti. Naravno da ovaj današnji dan treba da bude državni praznik. I naravno da ovaj današnji dan treba da bude državni praznik za celu Srbiju. Jer odavno porasli su naši najbolji naučnici, porasli su naši najbučniji Srbi. Svi su odavde, kada je stvorena Kraljevina Srbija, krenuli da pomognu otečestvu, da pomognu svojoj otadžbini. Svi smo mi rasli na pesmama Zmaja Jove i svi mi učimo svoju decu i unuke tim pesmicama. To je naš identitet, to je naša srpska Vojvodina koju nikom nećemo da damo. Ujedinjeni u patriotskom bloku, ujedinjeni oko ideje, ujedinjeni oko slobode. Ustanimo i dosanjajmo zajedno ovaj san, braćo i sestre. Ja sam sigurna da ćete svi vi koji sedite ovde večeras biti naši ambasadori, da ćete svi vi pričati o ovome što ste čuli, pričati o ovom snu svojim prijateljima, svojim komšijama, svojim kolegama na poslu, ljudima koje budete sretali. Mora da nas bude mnogo koji sanjamo ovaj san, a ja znam da ste svi vi ovde zajedno sa nama i sigurna sam, znam, osjećam da ćemo taj san dosanjati i da ćemo taj san slobodne Srbije i slobodnog srpstva ostaviti u amanet svojoj deci. Živeli, živela Srbija! Hvala.